Kakvo je tvoje emotivno stanje sad? Brate, ja sam sad stvarno super. Uopšte se ne obazirem na neke tamo veze. Ono, lepo mi, ovako slobodan sam. Malo glumim bumbara i tako, ali stvarno mi je cool, zato što hoću da energiju i vreme usredsredim na, zato i se oblačim u žuto, viš, usredsredim na karijeru i to, da malo više blejim u studiju, ne po kafićima i po ženskim odajama. A to ti je poručio Vuk Mob? E, on, nemoj mi ništa mi poručio Vuk Mob, sine, kad nauči da se javi, nek se javi, brate, do tada nemoj mi ni da me komentariš, ni mene, ni nikog, brate, ni interesuje. Zar nije da priča da ti nisi otišao kod njega na nastup? E, lik je lud, brate, lud si, brate, neću više nikad u životu da dođem na nastup, pa makar mi nastupa, brate, na gajbi, eto, brate, zbog tebe baš neću da dođem na nastup, eto. To zato što je isprovocirao Lunu? Pa, brate, nije samo zbog Lune, nego, brate, lik je malo... Znaš, on baš je poludo, brate. Postoje ljudi koji te vole, tebra, koje si malo iskivirao zbog neke tvoje nekako... Tako da vrati se malo normalno, brate, se družimo i to. Ljubite, brate, ono. Sveć se odakle si počeo. Znači, nisi ljut na njega? Ja sam ljut. Jesi. To, naravno, sam ljut. Pošto bi ovako nešto rekao javno. Ko Ameri, ono, bifujemo svi to. Ma ne mrzim ja njega, ja njega mnogo volim i poštujem, ali lik lud, brate, mora malo se vrati u normalu. Ok, svi smo ludi i nije ovo tek tako lako da ti budeš ono, ma ne znam bre, nisam stigao da svim s njim da popričam. Jeste me zvao 100 puta u studio, dođi da radimo. Jesu meni bile bitnije neke stvari, brate, pa i mene mora neko shvati, 8 mjeseci sam bio tamo zatvoren, pa naravno ću, brate, mora i da ludim. Evo za mjesec dana sam izbacio 2 pesme, pa se malo sredio, izašao sam iz depresije, koji sam ono, nije ni meni bilo sve, brate, do jaja, razumiješ. Da se on nadrka na mene zato što nisam bio na njegov nastup, nego sam bio baš to večer sa Lunom, brate, i pio. Mislim, on zna da ne izlazim kao pre, brate, i da me to više ne interesuje, ni clubbing, ni ništa. I da se on nadrka tek tako, brate, ne razumijem. Tako da, Vuče, kad se smiriš, ljubite, brate, javi se.